Ko sam ja? Ja sam momak koji živi na Balkanu. Kada drugi ljudi čuju za Balkan, uglavnom prvo što im padne na pamet je rat i siromaštvo. I u pravu su, ali nije uvijek tako bilo. Ljudi su se slagali, voljeli, međusobno poštovali i zabavljali. Međutim, umešali su se drugi koji su rešili da unište taj miran san u kojem su živjeli tada ljudi u regionu. Došao je rat, glad i mržnja. Uništili su sve kako bi sada ta neka omladina u drugim zemljama uživala, dok se mi ovdje patimo i mučimo i molimo da preživimo jedan dan. Gledam moje roditelje kako se muče da me izvedu na dobar put, a ja sam nekako nemoćan i ne mogu da im pomognem. Ako to nije najgori osjećaj, onda je sigurno jedan od. Ali opet smo zahvalni na nekim sitnicama koje imamo i zahvalni smo na onome najvažnije, a to je zdravlje, hvala Bogu. Konstantno nas huškaju na neku mržnju na taj glupi rat. Ti koji nam vode države ni ne znaju tačnije, nikada verovatno nisu ni iskusili kakav je težak život u stvari. A ako jesu, ne znam kako mogu da gaze ljude. Glume patriote, a u stvari gledaju svoj džep. Ako hoće rat, neka oni idu u isti. Neka im ide njihova estrada i ostali ološ koji je tu da skreće pažnju ljudi na prave probleme. Na šta je spalo školstvo? Kažu uči, uspjećeš u životu. Ako ne učiš, propašćeš. Pitam ja vas, u kojoj bajci to živite? Ljudi moraju da se stide što su završili fakultete, škole kasne sa gradivom, mada baš ih je i briga. Čude se kako deca neće da uče, zašto da uče, završe školu i posle im neki koji nikad ništa radio nije komanduje. Fakulteti su nažalost postali biznis. Opet ti neki ljudi su našli način da profitiraju preko njih. Postali su ustanove za skretanje misli o mladini. Jedan mlad čovjek kada je u punoj snazi, kada želi da istera pravdu u svakoj nepravdi, ne može jer uči, samo uči i na kraju godine prođu i ne može da iskoristi to što je naučio. Život prođe, a nisi ga iskusio kako treba. Koliko nas je samo u depresiji, čekamo večer da prošetamo sa slušalicama ušima, kao da se skrivamo od nečega, kao da se stidimo nekoga. Prošetaš sam sa svojim mislima i svojim problemima, kojih ima mnogo, ali se ne daš. Želiš da živiš, želiš da osjetiš sreću i kad tad ćeš je osjetiti, samo se nemoj predati. Za sve one koji žele u rat, samo ću im reći, idite vi, ja neću. A kada me pitaj ko si ti da se pitaš, samo ću reći, ko sam ja? Ja sam čovjek koji hoće da živi.